Konačno, posle dužeg perioda, gospodine Vidanoviću, pala je kiša, nadamo se, u dovoljnim količinama, ali evo da čujemo ipak kako vi kao stručnjak procenjujete stanje useva u ovom periodu. Pa, nažalost, na ovom području Pirotskom okrugu nije bala dovoljna količina kiše. Uglavnom je kiša padala veća količina po tim izvještajima meteorologa. Koliko sam ja slušao ovde negde do centralna Srbija, negde do Niša, inače Babušnica je jedino dobila nešto veću količinu padovina, u prvi mah je palo oko 30 litra po metru kvadratnom. Inače je ovde Pirotsko polje dobijalo samo sporadično neke manje padavine i evo i ove poslednje padavine su čak sasvim male, evo negde 5 do 6 litra po metru kvadratnom, što je posle više dnevnih i tako reći mesečni prolećni suši visokih temperatura, jako malo padavina i zemljišna vlaga je na rezervama. Za sada još nije dovoljno količina padavina pala. Naravno, ovaj površinski setveni sloj i negdje sloj do 10-15 cm ima za sada nešto vlage i tako očekujemo još padavine, evo, još se najavljuju, ali nekako je ovde sve zaobilazilo ti glavne padavine. I vidite, niske temperature su trenutno, ali to nije problem ni za pšenicu, ni za kukuruz, za te glavne ratarske i povrtarske kulture, samo da ne bude nekih mrazeva, ali to se i ne očekuje u najavama. Jeste to na većim planinama i tako imamo najavu, ali ovde da ne bude negativnih temperatura. A što se ovoga tiče sada ovih nižih temperatura, je trenutno 5 stepeni i srednjih dnevnih negde 10-ak, to nije problem, do nekoj blokira biljku da ne može da usvaja trenutno hranivo dovoljno, recimo kukuruz ili ove biljke koje više vole toplotu u ovom dobu, ali, kažem, nije veći problem, je treba još kiše na ovom području. Kako je stanje pšenice? Ovde vidim iza vaših leđa mala parcela, ali čini mi se baš onako u dobroj kondiciji. Samo tako vizijalno izgleda, inače pšenica ove godine je pretrpela, prvo je nicala posle otapanja snega, imamo tu više problema. Zatim, ona nema dobro razvijen korenov sistem i sad iza ovih padavina poslednjih ona se je malo osvežila. Tek sad je počelo da deluje azotno-mineralno đubrivo sa zakašnjenjem i tako dalje. Tako da vizualno za sada izgleda dobro, inače veliki deo prinosa ove godine mislim da je već izgubljen, što se tiče pšenice. Nemamo nekih značajnijih pojave bolesti, štetočine i tako, ali to je to, uglavnom smo izgubili dosta prinosa. Kad reč o kukuruzu, gotovo na većini parcela je završena setva, čini mi se da je u fazi 2 do 3 lista. Uglavnom, u zavisnosti od roka kad je kukuruz sejan, uglavnom je dobro ponikao i u fazi 2 do 3 lista i u fazi nicanja i sada je na neki način zaštita od korova aktuelna u narednom periodu, tako dalje. Za njega je rano pričati o svemu. Međutim, kažem, i dalje isto su i tu vlaga zemljišta je na minimum. Imali smo na neki način sušnu jesen i malo padavina u toku zime i sada kod nas nije palo dovoljno kiše. Da li to znači da bi recimo nekih 30 do 40 litara po metru kvadratnom bilo dovoljno da se popravi stanje? Trenutno da, u nekom kraćem vremenskom periodu 30-60 litara i naravno da se stabilizuju padavine u narednom periodu, tako da za sada je takvo stanje. Nije toliko romantno, ali nažalost ove glavne padavine su zaobišle Pirotski okrug.